Dobar dan, poštovani gledaoci. Želim vam dobrodošlicu u novu radnu nedelju. Vreme je za najnovije priče iz života poznatih. Pa da počnemo, današnja emisija ukratko izgleda ovako. Đurić Rasta održao je konferenciju povodom svog filma koji prati njegovu životnu priču i nosi naziv 3-2-1-1. Publika će ovo ostvarenje imati prilike da pogleda 19. septembra, a osim toga naći će se i pesme sa istoimenog albuma. Nego što sam uhapšen kad ono nekad ortaci kažu ja daj samo Bože zdravlje i sloboda, uvek sam još ta slobodu, razumiješ? Kad sam izašao, potpuno mi je jasno. Film će biti našoj publici premijerno predstavljen 19. septembra i to na dve projekcije. Jedna će biti ovde u bioskopu MTS Dvorana, druga u bioskopu Cineplex Galerija Beograd. Na redovni repertoar svih bioskopa širom Srbije i širom regiona muzičko-biografski thriller 3-2-1-1 stiže u četvrtak 21. septembra. Kako mi je Ćerkica? Porodica kaže da Ćerkica često pita za vas i zato su joj rekli da ste otišli u Nemačku da nastupate. Cijela fora kome što sam u životu imao slobodu da probam sve i svašta i da me niko ne kritikuje niti da iko očekuje nešto od toga što mislite da je najbitnije. Rasta, mislim da si ti vredan dečko. Mislim da smo svi u istom sranju ovde i nema razloga za problem. Htio bih da pozdravim sve i da kažem da mislim da će ovaj film sigurno biti vrlo rado gledan i uspešan. S tim što mislim da je ovo film koji će imati jedan dug život i mislim da će ga i ljudi posle i nove generacije i tako dalje otkrivati. Kad je reč o ovom filmu, moram da kažem da sam bio vrlo inspirisan celom idejom iza koje je zapravo stajao Rasta. Mi smo krenuli da radimo na ovom projektu za vreme pandemije i moram da priznam da sam ja tada lično kao čovek bio u nekoj fazi da sve neke ponude koje sam dobio su mi bile nešto bez veze i nisam prihvatao ništa da radim i onda kada mi se javio Rasta sa idejom da napravimo praktično vizuelni album koji bi govorio o njegovom istinitom životnom iskustvu, a opet istovremeno i bio vizualni album o konkretnom konceptualnom albumu koji iz tog iskustva proistekao, da mi je ta ideja bila vrlo uzbudljiva. Jednog dana kad sam se javio Danilu i rekao, slušaj, bih teo da radimo nešto zajedno, on bio potpuno ono kao šta li je to što je konačno dosiglo tvoje kriterijume. I ja sam mu rekao, meni je ovo bilo jedno fenomenalno iskustvo, prvo zato što mislim da je Rasta čovjek iz jedne druge generacije, odnosno na mene, ipak je 10 godina mlađa, njegova publika je još mlađa i sve ih je više i sve su, obnavlja se i dolaze neki novi mladi ljudi koji to slušaju, to mi je bilo interesantno, ali mi je interesantno bilo to što je on napravio konceptualni album koji govori o njegovom iskustvu i hteo je da ga Danilo i ja ponovo u jednoj estetizovanoj formi suočimo iznova sa njegovom traumom. Znači da rekonstruišemo okolnosti traume koje je doživao i iz koje je proistekla ta muzika i da sve to na jedan novi umetnički način proživimo. Znači to mi je bilo najuzbudljivije. Znači video sam u tome jednu jako uzbudljivu jedan umetnički izazov. Mene je zapravo najviše privuklo mogućnost da se bavim nekom formom koja, koliko znam se, kod nas nije radila. Prosto tu jednu vrstu muzičkog, odnosno video albuma i muzičkog filma, ja nisam gledao nešto naročito mnogo da je kod nas bila prisutna, pogotovo nisam mislio da ću se ja time ikada baviti, prosto što kaže Dimitri, mi nismo uopšte iz sveta, ja nisam blizak mnogo svetu muzike, nisam uradio, sam par spotova samo u karijeri i oni su uvijek bili onako malo filmski, malo narativni, uvijek su to bili kao spotovi iz 80-ih sa pričom celom, kao
neki kratki filmovi, tako da sam to, mislim, prva stvar je bila da upozorim Rastu i njegovu ekipu da sam ja filmski reditelj i da ako očekuje će dobiti neke muzičke spotove, da to prosto ja neću umeti, da onda bolje možda da uzmu nekoga kojom je ta forma bliža. Međutim, oni jesu hteli zapravo, bar su tako nama rekli, da to bude nalik filmu, da to bude nalik nečemu čime smo se mi bavili do tada. A onda se, da, ovdje na drugi deo pitanja, pa prosto ljudi koji su toliko na sceni razviju jednu vrstu glumačkog ponašanja, ne znam kako bih to drugačije definisao, prosto Rasta je snimio jako mnogo spotova, stalno je pred publikom, stalno je na nekoj vrsti scene, tako da on jednu vrstu glumačkog iskustva rudimentarnog mora da ima u startu i vi vidite veoma često da u Hollywoodu muzičke zvezde postaju jako dobri glumci, da se ta granica između pevača i glumca vrlo često tamo briše. Tako da za mene nije bilo sad neko veliko čudo da se Rasta dobro snašao u toj ulozi i nije ni jedini pevač zapravo sa kojim sam radio, tako da ja imam ceo taj, sad smatram sebi prvim gaserskim rediteljem danas u Srbiji. Pa, znaš kako, ja sam odlučio da u jednom momentu, posle 10 godina karijere i bavljenja muzikom, da je prosto vreme da se nešto novo desi kad je u pitanju i moja muzika i globalno celokupan multimedijalni projekat, odnosno audiovizualni, koji mi onako svaki put izbacujemo kada su u pitanju albumi. I ovo je bila nekako idealna prilika gde sam u atmosferi kakvoj sam bio pravio pesme koje su bile onako storytellingzi, kako mi to zovemo, i koje bukvalno ja ne znam kako bi drugačije mogli da se snime, a da nije ovaj film bio u pitanju. Ja prosto nemam neku drugu ideju. Ja sam namjerno hteo da, upravo što pričaju Dimitrije i Veljko, da jednostavno mi smo znali da je to filmski pogled uopšte na sam projekat, i to je ono što je nama trebalo, onako u moru već tih brzih montaža, atraktivnih kadrova koje, što kaže Dimitrije, danas je lako snimiti, nije sad potrebno nešto mnogo tehničkih mogućnosti i tako dalje, prosto onako nam je falilo nešto što je malo dublje. Mislim da i ovaj album koji sam ja uradio nešto što je onako najdublje što sam ja ikada zaronio u svoje biće i generalno u stvaralaštvo, i ovaj prvi album koji sam generalno radio straight, što je ono kao ajde i čudo, pa da, kao bio sam sprečen da konzumiram bilo šta drugo, i onda sam stvarno, to se čuje nekako kad bilo ko me pusti, šta će ne jasno. I mislim da smo zaista nepogrešivo doveli taj audio moment do tog kraja, i film je nešto što je, mislim, zaista poseban. Ja ne znam da kažem ko je to žanr, pa da kažem, evo, ustalili smo se, pa će neko sad da ponovi ovo. Ne znam kako će da ponovi ovo, ni mi ne možemo da ponovimo. Mislim, ovo je kao džez muzika, nije ovo nešto što sad kao ima neku ustaljen loop. Tako da, mislim, ja sam jako srećan, stvarno i oduševljen, i prosto ja sam, prvo sam fan ovih ljudi ovde za početak, i stvarno sam onako srećan prevashodno što mi je živo dao mogućnost da dođem do tog momenta da radim sa njim. Kako radi sad taj tvoj razum? Gdje se sad nalaziš trenutno i kako ti je percepcija nakon ovakvog stvaranja nečega što je skroz drugačije od bilo čega što smo mogli da vidimo od tebe i ovako inače? Pa da. Inače, mislim, ja nisam imao generalno prilike da učestvujem u ovakvoj vrsti stvaralaštva. Mislim, nikad nisam glumio, nisam prosto, nikad se time nisam bavio, i ovo je, ajde kažem, prvi put bila neka malo veća odgovornost, obzirom da se već 10 godina bavim muzikom i da sam prošao sve te faze treme i tako dalje, a pogotovo što su opet situacije neke koje se ponovno preživljavaju. Tako da su mi, tako da moram ti priznam da sam imao tremu posle dugo godina, sam imao tremu i za vreme snimanja, a pogotovo kad sam gledao, a sad imam najveću tremu jer se bojim pitanja koje će se postaviti nakon gledanja ovog filma, i od strane vas, a više od strane nekih mojih bližnjih ljudi. Ajde, tutanj. Ovo kažem prvo slobodu, zdravlje. Yeah.
zvezda Jaša Rahmetovski održao je veliki solistički koncert na prepunom stadionu Tašmajdan i publici priredio noć za pamćenje. A jedan od najemotivnijih trenutaka bio je kada je pevao hitove svog pokojnog brata Ipčeta. Ali da li će ovo biti neki, onako neka jagodica na vašoj karijeri? Pa trebalo bi tako da bude sad, nikad se ne zna šta može da velike su emocije u pitanju i tako dalje, ali nadam se da ja sam pripreman i orkestar, tako da nadam se baš tome. Da li imate tremu pred koncertom? Pa neka trema postoji zaista već par dana, ali to je, nije ona trema nekak sada me ono slomi, ali pozitivna neka trema, to je, to u stvari više odgovornost nego trema. Na koju pesmu će vam onako sada kada glasi, kako se možda posjetiti? Pa imate dosta pesama koje ću pevati njegove, tako da vjerovatno i hoće, to je to. Solistički koncert je u stvari velika emocija. Tu se pevaju samo pesme koje su hitovi i tako dalje, a naročito od mog brata i to će sigurno biti tako. Kažu vam muškarci ne vole da pokažu emociju i suze, da li je tako i kod vas ili vam se omakne neka suza? Pa naravno da se omakne suza. Onaj čovjek koji ne zaplače u nekom trenutku taj, zaista, mislim ima ljudi koji zaista su emotivni, ja ne mogu da zaplaču, ali ja često to radim već od 94. godine puno. Prethodne nedelje smo pričali sa kolegama, mnogi smo vas pohvalili da ste bez puno reklame ceo Tašmajdan nabrodali. Koliko vam znači ta podrška kolega, a opet i publika koja je čula za koncert, a da reklame maltene nije? Da, e pa to je najbitnije, zaista, zbog toga sam zaista srećan, ali toliko zaista sam godina na estradi, toliko pesama ima i eto ljudi znaju da prepoznaju i emociju pevača i dušu i to mi je, zbog toga sam možda i najviše srećan. Da li ste vi nekad svesni koliko miliona ljudi širom regiona i u dijaspori se venčalo od vaše numere, rasplakalo od vaše numere, rastalo, spojilo itd.? Pa zato je umjetnost ta i svaki umjetnik koji to doživi, to je zaista onda ispunjenje. Znači, nije uzalud radio, nego radio zaista onako kako treba, iz duše, iz srca i tako dalje. Mislim da je to najveća nagrada za jednog umjetnika. Zašto večeras baš crno? Od glave do pete ste u crnom? Da, ja inače preferiram crnu boju i na mojim nastupima i ovako privatnom životu. I kad obučem neku drugu boju, nekako se ne osjećam, kako da kažem, lagodno i tako, ali crna boja mi je omiljena. Gde ćete sumirati rezultate ovog koncerta večeras? Gde putujete posle koncerta? Pa posle koncerta ćemo se malo družiti, da malo utiske saberemo i tako dalje. I onda kreće život dalje, naravno. Ali ovo je veliko uzbuđenje zaista za mene, tako da ćemo pričati malo duže o ovom događaju. Šta sam gostima, nemate goste večeras, sami pevati? Nemam goste, a publika će mi biti gost i to je najveća podrška. Tako da, pa nisam teo da prekidam kad krene ta euforija, da bude sve jedna pesma za pesmom. Onda kad neko dođe, pa dve, tri pesme, pa onda opet ja i tako. Mislim da imam toliko pesama da nije bilo ni potrebno. Šta sa kumovima, Suzana Jovanović, Saša Popović, imate i duet sa Suzanom, nećemo čuti to večeras? Pa nećemo to čuti večeras, iz prostog razloga što sam odlučio da bez gosti odgovore i tako. Jeste pripremili možda neke drugačije matrice za vaše stare numere, što bi se rekao remake neki za večeras? Da li ste pripremili neko drugačije izvođenje, odnosno kao što bi ono? Pa dobro, bit će naravno, to uvek uživo kad se peva, uvek je drugačije otpevam, nikad ne otpevam isto. Tako da ovo će biti nešto drugačije. Znači, ja pevati pesmu od nekog kolege, koja nije vaša? Samo Ipče, to i moje pesme ću pevati večeras. Vreme teče, ljubav je sve jača. Je li vreme liječi rane ili samo se vremenom zaboravlja i nekako? Pa svakako da liječi vreme rane. Ja znam, imam iskustva zaista jako ružnog i tragičnog. Tako da je to bila ona snaga na početku, da me to održalo, vjerovatno ne bi više bio ni živ. Tako da vreme leči sve u životu, samo treba, nikad se ne zaboravlja, zaista ta bol ili bol tragedije te vrste ili ljubavno i tako dalje. To je vremenom se zaista ono malo isplasne. Još jedno vidim. Komercijalnoj muzici, danas je tu puno Vojvodine. Koliko vam znači što i mladi dolaze i to velikom
brojeva i da zapravo slušaju apsolutno sve generacije? Pa, naravno da mladi treba da dođu, oni treba da nastave muziku, život, ovaj svet na njima ostaje. I ja se zaista obradujem od srca kad čujem neko da lepo peva, da opeva top, što mi kažemo, i devojčice i dečaci, tako da njima ostaje ovaj svet i muzika i tako dalje. Toliko za današnje izdanje emisije WhatsApp, ali mi se družimo sutra u isto vreme i na istom mestu, samo sa nekim novim pričama iz života naših poznatih. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno!